Mi smo bili na terenu 48 sati neprekidno, dakle dva dana i dve noći je trajala ta snežna oluje ili nepogoda, kako da je već nazovemo. Mi je bio samo problem u snegu, u gradu je to bilo nekih 15 cm, u višim delovima na planinama negdje preko pola metra. I kažem, nije samo to bio problem, već i problem za nas je bila najavljena vrlo niska temperatura od nekih minus 10, 11, 12 stepeni, što je moglo da predstavlja veliki problem ako dođe do poledice, što je teško neutralisati ili teško je to sprečiti. Ako znamo da so deluje do nekih minus 5, pa ajde možda nešto malo i do minus 7 stepeni Celzijusovih, zato smo želeli da u tom prvom danu uradimo što više, da očistimo ulice, da ostavimo neki prostor da se ulice prosuše, da ne dođe do zamrzavanja i do poledice, i mislim da smo u tome uspeli. Bacili smo veliku količinu soli za naše uslove i za našu praksu kad reagujemo, negde oko nešto malo preko 17 tona soli je bačeno, 720 litara kalcijum hlorida je isprskano, tretirane su ove površine betonske, dakle trotoari od Behatona i Beli i Crveni trg, i negdje desetak to kubika rizle je bačeno na ovim lokalnim nekategorisanim putevima. Bili smo sa 9 ekipa i uspeli smo, ja se bar nadam, da puteve napravimo čistim, prohodnim, i nijednog trenutka nije bio nikakav problem, niti smo mi imali nešto prijavljeno, ne znam da li je neko u medijima prijavljivo nešto drugo, ali eto, najzad je došla, da kažemo, ta prava zima. Ovo je bila prva ozbiljna i verovatno i zadnja intervencija u ovoj zimi.